Živela sam u Londonu godinu dana i putujući po Evropi uvek sam volala vreme da provodim po lokalnim marketima zbog ljudi koji se tamo nalaze, koji prodaju ručne radove, hranu, sladolede, pivo. Kontakt sa njime uvek bio drugačiji i na ideju smo došli iz tog razloga da Novi Sad dobije jedan ovakav market, jedan evropski pravi festival na otvorenom. To je bio jedan od razloga. Drugi razlog je bio potreba jer sam se bavila izradom ručnih radova i jednostavno nisam mogla pronaći mesto gde bih mogla da ih prodajem. Ideja je nastala iz potrebe stvoriti prostor gde će mladi umetnici imati gde da predstave svoje radove. Koleginici i ja smo razgovarali i prosto došli smo na ideju da je zaista jedno takvo mesto gradu potrebno. Art Eco Market je podeljen u tri celine. Art zona koja promoviše umetnike, zona hrane koja promoviše organske proizvođače i prostor urbana zajednica koja se bavi potrebama urbanog čoveka. Art zona je rezultat ideje i potrebe za kreiranjem platforme koja okuplja dizajnere odeće, obuće, nakita, nameštaja, vintage garderobe, tradicionalnih predmeta, prirodne kozmetike i posuđa sa idejom predstavljanja proizvoda najširoj publici. Art je naš najveći deo i ove godine smo imali preko 100 učesnika iz cele Srbije, jako smo ponosni na to. Uvek nas prepoznaju i novi i trudimo se da motivišemo mlade ljude da i oni počnu da se bave ručnim radovima. Zona hrane je namenjena proizvođačima kako bi se predstavili lokalnom stanovništvu. Kroz prodajni prostor sugrađani imaju mogućnosti da probaju specijalitete open air kuhinje. Imamo i open air kuhinju gde sugrađani mogu odmah da probaju gotova jela, da se upoznaju sa našom kuvaricom Nevenom, da vide da to ništa nije teško i da probaju da shvate da su sva ta jela vrlo ukusna. U ovom delu marketa najviše pažnje posvećeno je zdravoj organskoj hrani i zdravom načinu ishrane, jer organska hrana ne samo da čuva zdravlje, ona doprinosi očuvanju zdrave životne sredine. Market je idealno mesto za započinjanje posla i sticanje novih potrošača. Mali proizvođači hrane su naš imperativ. Zdrava koalicija, takozvani trostruki benefit, zasniva se na tome da proizvođači svoju robu prodaju direktno kupcima, dok sa druge strane potrošači dobijaju sveže lokalne proizvode po nižoj ceni. Cilj urbane zajednice je unapređenje kvaliteta života u gradu. Urbana zajednica je pokretač novih održivih ideja koja od Novog Sada treba da napravi grad po meri čoveka. U prostoru marketa urbana zajednica treba da pokrene ljude na aktivno učešće u tribinama o četiri teme: zdravlje stanovništva, umetnost, urbana ekologija i urbani prostor. Ekologija kao neizostavni element održivog života pronašla je mesto na marketu. Kreirali smo eco-upcycling sobu od materijala korišćenog za neke druge namene. Prikupljali smo specifičan otpad i tako ukazivali na značaj očuvanja životne sredine.
Treća je godina kako sajam omladinskog turizma Youth Fair činimo većim i boljim. U saradnji sa Exit Festivalom upotpunjujemo ponudu Youth Faira, pa se tako jedan stage nalazi na marketu, gde uz zvuke latino i reggae muzike posetioci uživaju pred Exit Festival, koji počinje odmah nakon Youth Faira. 2013. godine smo organizovali 7 Art Eco Marketa, jako smo ponosni na to. Reakcija sugrađana izlagača je jako dobra, zato što je ovo prvi ovakav market u Srbiji koji se bavi ovim temama na otvorenom. Najveći uspeh Art Eco Marketa jeste održivost koju je pokazao za sve ove godine i veliki broj izlagača, učesnika, mladih dizajnera koji nas prate od početka i njihov broj stalno raste. Ono što je naša želja je da Art Eco Market približi sugrađenima ručno pravljene stvari, a dizajnerima da imaju prostor gde će ih promovisati i svakako da ostanu održivi u svom poslu. Cilj nam je da stvorimo prostor gde će svi oni koji prave nešto svojim rukama imati gde to i da predstave sugrađanima. Pa dobrodošli. Dobrodošli.